Jedna je jedina poruka nakon sve ove priče, vakcinacija, vakcinacija i vakcinacija. Ni jedna druga mera nema nikakvu alternativu i nemojmo sada da skrećemo pažnju na nešto drugo, niti postoje bilo kakvi sukobi unutar kriznog štaba. Takav je sastav kriznog štaba da su tu ljudi koji sagledavaju različite aspekte uticaja bolesti, tu je uvek razmena mišljenja sa različitih aspekata sagledavanja uticaja bolesti na društvo, ali napominjem, svi su jednoglasni u činjenici da vakcinacija nema alternative.